Ladies and gentlemen, excuse me, pardon. Govorit ću vam jezikom svog starog kraja. Živimo u divnom vremenu, nedostižnom standardu. Čovjek to divno i pametno biće i izmislio je sve, sve što hoće, sve što mu je potrebno, yes. Živimo u svetu bez problema. Svuda je mir, svi se ljudi vole. Sve lepo, lepo, very, very fine. Lepota i bogatstvo promenili su ljude. Nema više dobrih i zlih, svi su ljudi dobri. I pametni, yes. Ali neću o tome da vam pričam, vi to svi sami dobro znate. No, pokazat ću vam slike iz onog strašnog vremena kada je mog dede tata došao iz Europe. Sve elektronski. Tamo u Evropi ima jedan big mountain, velika planina, Kozmaj u Srbiji. Tamo ima jedno mesto, nema ni kuće gde ima kuće. Odatle je mog dede tata došao na zapad. Tamo u starom kraju bilo strašno, Turci, ratovi, kraljevi. Umjesto kukuruza i bizona raste paprika. Od mog jadnog dede tata meni ostao ovaj album sa slikama i jedna mala sprava, oni to zovu pravčka. Tu stavi kamen i onda big u glava. Yes. I jedan veliki rudnik zlata koji mog dede tata zaradio sa ovom malom pračkom. Pričat ću vam o tome kako je on postao pravi čovjek. Jadni mog dede tata iz nema ni kuća. Yes. Ovo je Happy Town, srećni grad. Nalazio se negde oko sredine velike puste zemlje, koja se tada, polovinom prošlog veka, zvala jednostavno Zapad. Bio je srećan grad, sve dok su se nadali da će u okolini naći zlato.
a onda su počeli da ga ostavljaju. Ostali su samo uvaženi građani. Trgovac, ovaj baš nije uvaženi. Sudija. Kockari. Vlasnik saluna. Pijanista. Šerif. Ali ne zagledajte te ljude. Mog dede tata još nije stigao. Sa grupom svojih zemljaka on tek putuje preko Amerike ka toj obećanoj zemlji Happy Townu. Zabran ovde, da se izvrne malo, se odmorim od ovog napornog puta. Ja, važno da smo se mi izvukli iz one naše srpske gužbe. E, spravo, kaj. Ja. More, pametan je naš pop Simeon. Yes, yes. Za mnom, deco, kaže. Yes. Dosta nam je bilo tih Turaka, Karađorđevića pa Obrenović. Yes. Dosta bilo buna i ustanak. Ajmo malo u mi svet, miran svet, da tražio malo mira, se skrasio malo. Ja. Pametan je naš pop Simeon. Kažem, pametan si ti, pop. A ja? Nego, pasti, kako voziš na trze i toliko otpadaš mi bubrenci. Ne vrini ti, bre, pa vočići vuku ko ale. Yes. Još mesec, dva i mi se skrasimo. Yes. Gledaj ti, Šimine, da ne pobrkaš put. Pa ne vrini, bre, povjasnilo onaj ministar. Mister. Minister. Mister. Minister. Mister. Ne krezno što stiban do glavu. Mister. Pa nije isto, ej, džak. Džak. Ej, džak. El se kaže po američki mister, el minister. Minister, mala glava, mala pamet. Aj, Šaro, ti si najglavatiji. Yes. Morajde ti, gledaj ti da mi ne pobrkamo put, idemo kako valja, aj. A objasnio nam ovaj krezin mister. Kaže, kaže doseljenici, samo pravo pa zavrni levo, tu je taj srećni grad, yeah. Happy Town. Srećni grad, Happy Town, A ja ne bi ni voleo da smo ostali u onim New York. Što? Pa gužva velika galama, ja to ne volim. Ja volim u tišinu, pa na krivim šajkaču, pa kad raspalim jednom koko njega krivim. Opa, ostali koko njega krivim, ajde ne ukasni. Ajde, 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 ajde. Ali dok dedin tata putuje, Happy Town, cilj njegovog puta, živeo je bogatim i raznovrsnim kulturnim životom. Brings me a dream of a bank.
lipom, I have jeans, a fond of village grill, I sporting by my old dog. Happy smiles have flown, the gentleman is gone, I've nothing left but old Christ. Old Christ ever faithful, grief cannot drive him on. Poznaću vas još sa građanima Happy Towna, koji su važni za ovu priču i dedinog tatu. Ovo je Debeli Sam, najbogatiji čovek u gradu i okolini. Neobično pedantan i osjetljiv. Njegov sluga Laki, Srećko, bio je gluvonem i pošto je stalno ćutao, bio je beskrajno dobar sluga. Poslovne ljude su tada zvali revolveraši. Ovo su Samovi čuvari, Breki i Smoki. Gazda Sam je imao vrlo jednostavan način poslovanja i uspeo je da ubedi sve male farmere iz okoline da mu ustupe svoju zemlju. Sve je polako, ali sigurno prelazilo u Samove ruke. Sve, sem najvažnije parcele u kojoj se nalazio zatrpani indijanski. Za rudnik niko nije znao osim Sama. Za rudnik nije znao čak ni vlasnik zemlje, Bill, zvani Moljac. Ali on svoju parcelu nije hteo da ustupi samo iz inata. Moljca nije interesovala zemlja. Nisu ga interesovali ni pare. Ali on je bio Irac, a Sam Englez. I zato za inat nije hteo ništa da mu da. Tako je to poslednje slobodno parče zemlje i to zlatne zemlje zbog inata čekalo mog pretka Sibina, ali to je već drugi deo priče. Za sada, dedin tata još uvek putuje.
Jel gled? Ko? Pa stanija, brate, stanija. Aha. I jo, ne gled. More će da gleda Slavca, joj. Ne zvao se ja Sibi. Ima da gleda u mene ko u ikon. Ima da izbeči oči ko sonce kad vidi glis. Jo, kako to govori Sibi. To ovde se žene osvajaju, bre, na finoć. Pa je, Srbi naviko da vate da snagu. Jo. More samo da stignemo. Ima da je naberem Šeboj pa da kažem, izvolte stanija. S ljubavlju. Ako je malo, ja ću da berem ceo dan, ja, pa kad se sav izbo na strnjiku. Ajde, ojš. Ojš! Ojš! Ajde! Što, što? Ajde! Ojš! Pametni su bili Srbi što su poveli žene i devojke, jer je na zapadu bila velika nestašica tog, kako se kaže, artikla, jes. Zato i nije čudo što je dolazak sirote Julie izazvao takvu reakciju. Od svih kandidata najbrži je bio dugački Joe. Rekao je samo, dozvolite gospođice, ovo mi je sin, ovo mi je kuća, ja sam Joe udovac. I odneo je kod sudije na venčanje. Srećni mladenci. Tako je Julie izgubila prvog muža, a dobila prvu kuću u nasleđe i prvo dete. I
drugi muž, kratki Jim, imao je kuću mami i dete iz nekog braka. Zapadu, naravno, život je tada bio brz, bogat i dinamičan. Već stekla iskustvo. Ako joj ne ostane muž, ostaće joj kuća. I dete. Mami. Yes. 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 Yeah. Hi, mami. Nekada su ljudi umeli da vole. Najzaljubljeniji je i najoprezniji. Gazda sam nema nameru da žuri, jer ne voli javne obračune. Mami. Samo u zemlji sa brzim razvojem može se za dan 6 puta udati, dobiti 6 kuća i 6 dece, a ostati devojka. Znaš bre, Krezo, ja kakav sam ljut i prga. Ja bi bio u stanju i da se pobije zbog žene. Ti! Ja, očiju. Ajmo se, brukaj pred ovim mirnim američkim svetom. Pa neću nego samo kažem. Nema potrebe za tuču i za vrljik. Ja ću nju da osvojim na lepotu. Si bile sreća tva, što si ti meni povratim. Inače bi ti ja pokazao šta je lepota. Uđa si čas, vidi. A nije lepota u velikoj glavi i u brani, nego u muškoj snazi. Ako se ne mrzi, trkni časkom do nemeni kuća, pa priupitaju domicu Radojku. Kakav je Sibin. Ajde, Pope, teraj ti vočići, da jedan put stignemo u taj mirni kraj.
Oj! Otvori dušu od ovog kreze i od ovog zulu! Oj! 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 Upoznaću vas još i sa šerifom Happy Towna, pre nego što prava priča počne. Kada je ovaj šerif bio najbrži revolveraš zapada, njegova stara slava sredit će i ovu gužu. On ima samo jednu malu manu koju srećom niko ne zna. Toliko mu drhte ruke da više ne bi ni kuću mogao da pogodi. Dobar hitac. Renome se mora sačuvati. Yo! Dobar hitac. Šestostruka udovica Julie počela je da se ljuti. Ima pola grada, ima čopor dece, a nema muža. Thank you.
dosta joj je toga što svi beže od nje kao od baksuzne udovice. Dosta joj je. Pitaju ovoga na američkom, da nije tu negde taj Happy Varoš. Hoću, hoću vam da pitam. Hej, mister! Happy Town! Happy Town? A. Kaže, jeste. Razumeo si, nije im težak jezik. Jo, mora da je lep Varoš, a? Hvala tebi, gospode, oče naš, što dovede narod svoj pravoslavni u zemlju obećanu. Ne Bogu radi, pope. Kad sagradimo crkvu i udesimo život, svi ćemo da pevamo. Tebe, Bože, hvalim, mir sjen, gospodi. A sad, dotenite se sad malo, da ne pomisli ovi Amerikanci od nas, da smo neki Turci ili, ne daj Bože, varvari. Daleko bilo.
Vaskresa. Joj, da idemo odavde, Sibine, Turci. Kak je bre Turci, Americi, stati. Vidi ti, zlatvora, Davina Belutka. Davina Belutka. Joj, Amerika, molim te, pazi. Brže, brže, brže. A šta ćeš ti? Ne boj se, pobratime, Srbi smo. O, slabo si ga kreslo, Sibine. Pa neće vada čovjeku da razbije glavu. Baci kuku, buru i gotovo. Ljubi bližnjega svoga, gospodine. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Ej, đak, odide ovamo da prevodiš, izgleda da se ne razumemo s ovim Amerikancima. Kako te nagrdiš, Krez, daj vodu da umijemo čoveka. Voter, Krezu, daj voter. Voter po njihovo. Daj taj voter. Na zdravlje! Pa i sad ovaj! Ej bre! Koliko vas ima dole? Šta kaže on to? Pa kaže, ova zemlja i ova kuća od sad su pola tvoji. Hvala na časti, pobrati me. Ne treba, hvala. Uzmi, bata Sibine, uzmi, vredit će se čovek. Izgleda takav je običaj ovdje. O, šta me snađe, Boga. E, pa hvala ti. E, aj si izljubimo. E, Krezo, daj rakiju da počastimo čoveka po našem. E, aj si vam. Okej, okej. Oće, oće. Doneće Krezo. Aj sad, pa si Bog. Na spasenje Hristovo da Bog. Yes, daj čoveku, daj čoveku. Ajde. Fajn, fajn! Nije rakije života, mi je život. Privati se, pop. Daj. E, oče, Kreza i ja ostajemo ovdje. A ti, đak, idite u varoš, neka se smesti ostali narod. Ukoti ti cug, oče, svaka ti čast. Ajmo, ajmo. Devojaka dosta. Fajn, fajn, fajn. Ovaj oči opet raki. Ne mi ovde pecar u glavu. Se čeki dok sazru šljive. Fajn, fajn, fajn. Daj mu rakiju. Nek se odkači. Popiće mi više rakije nego što vredi ova praljuša. Ti mi si mi neoženjenosta. Ništa ti ja ne razumem ove Amerikanke. Polako, da uči će oni srpski. Nego šta priča đak, kako se smestili ostali? Dobro, dobro. Svi radi. On radi kod neke udovice Đuli u radnju. Yeah. Popsi mi, on radi kod udovice Đuli u Berbernici Šiš. E, Bob u Berbernici. Yes, yes. Ima da izgubi volju svako ko se kod njega šiši. Jes, jes, jes. Mite Đora radi kod udovice Đuli u Konjušnicu, a Žika nam Ćor radi kod udovice Đuli u Kovačnicu.
Pa šta si mi napao s tom babom Đuri? Da sam ja kriv što je se pojava Areš i njen. Ostavi tog bak susa. Znaš vrlo dobro za koga te ja pitam. Znam. E, pa se nije radi sa svojom majkom kod belog sama. Kod kog sama si ti kršao? Onog što je napujdo svoje pandure na brila pa ga popi dario kroz taču, ma? Zar baš kod njega? Ja. On je veliki gaz. Sve ovo zemlje što vidiš i što ne vidiš, sve to njegovo. Pa baš me briga za oranice, nego kako ću da pređem stani kad isprebija smo ljudi. Ako ti krv, krije što si prg. Izvolite, s ljubavlju, stani. Fajn! Ovo je bre neki nekrst. Popio bi celu zapadu Moravu. Okej. Oće i Sibin. Hoći kreza, ali nema! Hajde zdravo. Nikon ume da pozdravi. Jel, kud beži ovaj narod? Poznali me. Čim jednoga isprebijaš, svita se plaše. Ona ženska onako. Mene? To me prati još od mladosti. Kad god me neka ženska vidi, ona hoće odmah dumati. Načisto. Jao, Krezo, ali me gleda slavu joj žensku. Da se malo podgoji, zaboravio bi moju stariju. Ovo zbog naša. Ovaj, da ne bude neke zabune snašao, ja sam pošao kod stanije i ova kita cveća je za nju. E, pa sao, mi o... Eto, ljuti se zbog stanije. Ti, ako si ljubomorna, ne mora se gurat, znaš? Sekiraj se ti snašo, da vratit ću ja opet. Vidi, Sibine, ovi stoje kukup. Boje se da ne dobiju opet batin.
Jesi vidio? Nudi nam kuburu samo da ga pustimo da prođe. Hvala, ne treba. Nismo mi siromašni. Ne skupljamo drumarinu. Ama prođi slobodno, ne ljutimo se mi. Stibre? Stibre, lud, što se udaraš, bre? Stibre! Krezo, krezo, podleži, krezo. To miriš? Ja! Ti mire! Ti ja pokažem kako se bije. Jak si mi ti nišanđija. Hoći još? Vi smeti se narod. Pa da Sibine, kaže njihov šerif da... Koji ti je taj? To mu dođe kao kmet. Da. Kaže, ne tučete se po propisu. Kako? Zar ima ovdje i propis za tuču? Ima, ima. Pa nemoj. Mora da uzmeš kuburu, kako oni to kažu, revolver. Ja, pa da se pucate s njim. Pa ko pogine, taj izgubio. Kako pogine? Pa takav je običaj. Opet običaj. I to običaj da se pogine. Kaži ti njemu, ako je običaj, neka on dođe ovdje se porvemo ili da samo kamen s ramena ili da vidimo ko će dalje da pljune. To je običaj. Ja da se teo poginem, ja bi ostao u Srbiji, ne bi potegao ovoliki put. Pa ne vredi, pa to Sibin, on ima pravo da traži put njavu. Pa nemoj. Aha. Krezo, brate, šta ćemo? Pa da bi zimo, ti. Joj, nema se kud, Sibine. Nema se kud. Jao! Jao! Jao, vidi ono! Vidi ono! Vidi! Jao! Bože, gazda ustade, a ja sam mislila da je banga u noge. Ono jok, majko. Boga čovjek ko ga mrzi, ide peške. To da se ne voza. Što je ljud?
kaže fajn. Raspalit ćete lepše. Krezo, zakucaj vrat. Iskopaj rupu, se sakrijemo. Uradi nešto! Slušaj, da sam na tome mjestu, ja se ne bi bojao. Ja bi onom crnom rasopao glavu. Rasopaj mu, brate! Rasopaj onom drugom! Ja ne smijem, ali mislim da sam na tome mjestu. Izađi, predaj se! Misliš da te zovu! Zipin! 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 Bil! Zipin! Zipin! Pa ne zovem se, brate, ja Zipin! Nego Zipin, ne traži čovek mene! Jao, lepi moji Turci, ima li neka zemlja u kojoj se ne puca? Sibile, ako ti iziđiš, oni će da prestanu. Znam čime pogodi. Kuku, gde ste, braćo, Srbi? Sibile, nema. Ti se sad sa Bilom brani, a ja ću da idem da donesem pomoć. Stani, Simine, molim se! Jesi pono pračku, molim se! Pračku, ne vidi ti ništa. Znači ja, tam da vale, braća Srbi, složno, ja. Ima ti da vidiš čija majka crnu vunu prede. Ja. Beži, bre, bežu da nekad gori, bre. Ostavi me, bre, Stašo, kome, bre, sad do ljubavi, videće nas onaj debeli. Nemo, molim te, Stašo, ej. Na šta sam da ti javim, Sibine, da te juri moj gazda. Izgleda da očiće ti glave. Jel? Ako ja ti pa ovako. Otkud znamo, stani, sama se navrzla. Šta me, šta ti je, bre? Šta me glaži sago, veče mi glaži u zub. Idi, bre. Idi od mene. O, šta je, bre? Okolo, pazite da nema podvale.
Ne pijemo u čvrge, nego u pare. Važno je da svi ljudi žive kao braća. Razumeš li, hrišćanine? Ne razumeš? Understand? No. Ti ja isto, razumeš? Na zemlji mir, a među ljudima dobra volja. Aj, spasi. Malo meze, da bolje križi. Uzmi slobodno, to je zdravo za metiljavost. Izgleda jak čovjek, a nije dorastao. A šta ti gledaš, kjeri moja? Vidim, ti bi se ispovedala, sad će tebe popa za čas. Nije u pitanju Bog, nego debeli sami njegova banda. Ubiće Bila zbog imanja, mene zbog Bila, Krezu zbog mene, Zulu. I šta hoćeš? Pa ako svi složno udarimo Gotovicu. Pa udarite, sinko! Mene ne biraju što da se miješa! Imaj Vile ili neko drugo oružje napali nas. Ko nas napada? Ma nije tebe, nego meni i Krezu. Uha, ja se presekao. Aj, polazi. To ja, mene niko ne dira. Nančo, Nančo, pomozi, pobiće nas. Što si zakuo kusaj? Ma da pravdi Boga, bre, Nančo. Dobar je Bog. Ma sutra mogu i tebe. Kad mene dirnu, ja ću i da se branim. Zameramo ljudima kad nas ne diraju. Ej, Đak. A to su razbojnici i sileđije. Vataju na snagu i na pištolje. Dobro, ne gledajte stvari tragično. Ako? Mislim crno. Ja. Ljudi su ljudi. Pa zašto nas da mešate u sve to? Imate vlast. Kmeta. Tačno, šerifa. E, Bata Sibin. Kmete! Šerife. A ti? Je li tebe? Ali zapamtit će Sibina slavu im ljudsku,
Pa mi Srbi znamo kako se dižu bune i uskanci. Krezu, šta ga trpaju ovo u stomak, gazda sam je debil. E, Bil, ti Smoki, ja Bleki, Kreza sam, razumeš? A, okej, fajn. Nema rakije u radno vreme. Sibine, mogu li ja peške ću se mekrem s konja? Pa drži se za sedlo ovako kao ja. Jo bre, teško biti debelo. E, aj, pomozi Bože da budemo dobri razvojnici. Tako su i naši stari. Vidi prvo hajduci, pa posle ustanici. Ajde! Ja! Ja! Aj, počni. Krsna slava sveta Paraskevo, sam ova banda. Ej, Bleki! Smoki! Ne govori srpski, budalo. Ej, Smoki! Smoki! Da to mene, ja je engleski znam! I speak English! Joj, majko moja! Čekaj! Smakrina! Sibine, sine, celu noć razmišlja smo. I savest ljudska nam ne da da ostavimo brata Srbina samog u nevolji. Braćo Srbi i sestre Srpkinje! Sestre su ostale kod kuću! Ne prekide me, namćoru! Vekovima mi, braćo, trpimo zulume. Ako pogledamo šta je naš narod propatio od Kosovo na ovamo, prosto će se uplašiti. Dole naša istorija puna stradanja! Dole! Dole! Da sednemo ljudi i da na miru saslušamo govornika. I dogovorimo se kao što je to red i običaj. Još je car Laza, junačko koljeno, govorio, vidjet će se ko je vjera, a ko je nevjera. Tako je! Živjela vjera i nevjera! Živjela!
i zašto da kažemo došlo do buna protiv Dakija ili kako se u istoriji kaže do prvog srpskog ustanka. Zna se, nisu mogli više da izdrže, do ovde im je došlo. A zašto im je, braćo, dotle došlo? Živao prvi srpski ustanak kad im je dotle došlo! Živao! Posle drugog srpskog ustanka, dovde nam je došlo. Pa dokle, pitamo se mi, dokle će da nam dovde dolazi? Dale, ratovi! Dale! E, nije dole, nego ovaj rat mora da bude živeo! Inače će da nas zatru. Živeo! I zato, braćo, prikupite kamenje, naoštrite noževe, popljunite u močuge, za krščasni i slobodu zlatnu! Ura! Jo, otkud ti ta pamet? Treba ti izaberemo za kmeta i za vojvodu, kad tako brineš o narodu. Ostavi za posle knezo skupaj obludke za braću. A ja? Braćo! Ja bi, braćo moja, dodao ono što je Sibin zaboravio! Nigde beluta. Krezo! Krezo! To će kiba da pokupio ovo kamenje. Jaoj! Dobar kamen, a težak. A žuti se kao tukat. Taj gde udari, trava ne rasti. Razi snašao, sad će da bude strašno. Braćo, ovo je njegova kuća. Opkoli! Opkoli! Predajte se! Da ne pitate posle zašto nam odsekoše glave! Ljubim!
daj ruku, daj, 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 daj ruku. Je li mu ovo gostinska soba? Ne znam. Dole su. Da bar još povedo smo dva ljuda. Bravo, ukaži prst. Ne boj se, Sibine. Opa! Ne boj se, Sibine. Jedan put se umira, Sibine. Čekaj, da me vi! Čekaj, da li vas Sibine skoro lako ti kaže. Aj, plak. Aj, plak. Zemlju što si uzao,
razumeš? No, no, no. E, sad si drži glavu, dole dok ne pristaneš. Brojke mu do 10, bata Sibine. Koliko po nauci može izdržati? Ako ga malo duže podrži, umreće bez ispovesti. Jedan, dva, tri, četiri. Ej, đak! Kaži onom kmetu da ovaj treba da potpiši, da zakrsti, da bi bilo sigurno. Pet, šest, ne prečakaj se, nije još 10. 7, 8, 9, krezo, jel ti sam čak da ne grešim dušu? 10, 10! Braćo, gotovo je, od danas pa za naumek nema više Zuluma i Zulumčara. Hurra! Kuda ćeš ti povratiti? On odlazi. Kaže, glavno je da Debeli sam ne dobije imanje. Sad je sve vaše, bata Sibine, on je Engle. Bravo, Sibine! Bravo! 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 Šta je vre ovo ljudi? Kažu, zlato. Odakle vam to, bata Sibine? Iskopo kod nas u rupi. Ljudi, pa ovo je sa Bilovog imanja. Dajte mi konja, da vratim čoveka Greota, da mi pokloni zlatan rudnik za Bamba Dava. Konja mi dajte, brzo! E, daj to zlato vam. Daj to vam, daj to iđa. Konja! Bil, hajde, hajde. Bil, jurite, ja ti kažem. Ako hoćeš da se trampimo za uspomenu, da ti dam šajkaču, da mi daš šešir. E, ja tebi, ovo ti meni. Thank you, thank you, Zivi. Nema na čemu, nema na čemu. Hvala ti, pobrative, i srećan ti put. Aj, zdravo. Ajde, muša! Tako je mog dede tata postao pravi zapadnjak. Da radite kod mene. Okej! Tako je mog dede tata postao vredan i preduzimljiv domaćin. Sudija kaže da vas je Happy Town izabrao za predsjednika, bata Sibine. Hvala, hvala. Thank you. Živeo! Živeo!
Eto sad ti vlast! Živeo! Živeo! Kako mi to, Batasibine? Koji to mi, gosin Krezo? Ma, slušaj. Izvini, imam posao. Tako je mog dede tata postao vlast, znači čovek značajan i dostojan divljenja. To je i moralo da se desi, jer on je bio pravi, pravi čovek. Takvi pravi, snažni ljudi stvorili su istoriju sveta. I zato je nama danas tako lepo. Lepo. Very, very fine, yes? Jao, topovi. Alo? Šta to pouca? Čak u Aziji. Thank you, fine. Glavno da nije kod nas. Thank you. Deco, na ručak! Doviđenja. Thank you. Tako mali, a već čovek.